Pozdrav moji dragi radnici svjetlosti. Kada sam počela da gradim ovaj naš sajt radnicisvjetlosti.com, nisam imala pisaći stol. I Ivan mi je namestio ovu dasku koju možete da vidite ovdje, koja je ovako visela na zidu. I ja sam počela, izgradila ceo ovaj naš sajt na našem starom, sporom kompjuteru koji se stalno zapucavao. Posle nekog vremena sam dobila dedin sto, kuhinski dedin sto, koji je bio drveta i onda sam mogla lepo da sedim ko svet i da radim ovaj sajt i da uživam i da i dalje budem kreativna. I danas hoću da podelim s vama nešto predivno što sam manifestovala, a to je ovo divno Silencio kućište i procesor i7. Znači najbolji kompjuter koji postoji, nema boljeg od ovog i nema bržeg od ovog. I toliko sam presrećna, želim to da podelim sa vama. Zato što se jako radujem pre svega i totalno sam presrećna ovom mojom manifestacijom. Hoću da vam kažem da je bitno da uvek koliko god možete uložite u svoju kreativnost, zato što je to nešto što je najbitnije i nešto što vam donosi najveću radost i život i zdravlje i sve nešto najlepše. Jer čovjek kad je u pokretu, kada radi, kada je kreativan, to je ono, ne znam, sva vrata vam se otvaraju u životu, bilo šta, zdravlje, ljubav, znači sve je to povezano. Evo ovdje možete da vidite kako je Ivan ovako uzbudljivo to sve otvaramo i radujemo se kao mala deca. I zaista imamo čemu da se radujemo. Jako sam se, evo ovdje sam, ovdje se opraštam od mog starog kompjutera i gasim. Kad sam posljednji put koristila, to je bilo onako svečano, posle koliko godina. I presrećna sam zaista s ovim procesorom i toliko je brz kompjuter. Sigurno ste primijetili da editujem moje videe kao lude, to je sve zahvaljujući ovom procesoru. I ne znam šta da kažem, presrećna sam ovom manifestacijom zaista i žela sam to da podelim s vama. Lo cha cha cha. Lo cha cha cha. Lo cha cha cha. Moj stari kompjuter se zvao Pegasus, a ovaj novi se zove Flying Star. I preporučujem vam svima toplo da svoj kompjuter mazite i volite ovako kao ja. I da mu šaljete ljubav i da imate super odnos sa svojim kompjuterom, da uvijek ga držite čistim. Znači da ove foldere čistite, da desktop uvijek bude čist, kanta ispražena. Znači baš onako da pravite jedan savršeni feng shui energije na vašem kompjuteru. Apollo, lo cha cha cha. Apollo, lo cha cha cha. Za mene lično je ovo jako ogromna. Ogromna, jako velika stvar. I prosto, ne znam, ne mogu da objasnim koliko sam srećna i radosna zato što sam od uvek sanjala ovakav kompjuter. Od uvek sam maštala da imam ovako jak kompjuter i koji može da pravi malu decu i da me potpuno zadovolji sve što meni je potrebno za moju kreativnost, za moje grafike, za moje slike, za sve ono čime se ja bavim. I jako sam srećna, ovo je van svih mojih snova i očekivanja, presrećna sam zaista. Apollo, lo cha cha cha. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient. Le va-et-vient. Le va-et-vient. Dobro Ivanić, jer možeš sad da nam objasniš recimo ono za one koji ne znaju da sklapaju kompjuter, naprimjer kao što sam ja, jel? I kupe sad delove, neku svoju kompoziciju.
Ko je nadrealnost? Što ko je nadrealno? Zašto je nadrealno? Pa dobro, ja se razumem, mogla bi da kupim sebi konfiguraciju, ali ne bi znala da sklopim. Baš ja znam da sklapam. Dobro. Ajde, objasni ljudima, razumeš šta... Eto, primjer, to je šrafciger. Kakav je to šrafciger? Običan šrafciger. Ima ove različite. Da se ubaci, možda ošafi šta hoćeš. Ima gumiranu dršku. Dobro, a šta je, na primjer, bitno recimo da ljudi znaju gde šta ide, možeš ako samo da ukažeš kratko. Pa ono, najveći fazan je da sve što sklapaš možda ide samo na jedan način. Dobro. Znači, bukvalno ova memorija možda ide samo ovde, znači ne može da ide ovde, ne može da ide ovde, ne može da ide ovde. Znači, da. Bukvalno ima samo jedno mesto gde ona može da ide. Da. Kad se stavlja matična ploča, imaš taj stand-off, to su ti mali šrafovi. Ovi. Čekaj. Dobre. Znači oni, vidiš kako su oni specijalna vrsta šrafa, imaju da se ušrafe, a imaju i da se u njih ušrafi šraf. Znači nemaju vrh onaj zašrafljenje, nego se u njih ušrafio. Da, da, da. I onda njih prvo ušrafiš na ove, gde će doći ove rupe. Da. I onda bukvalno oni drže matičnu ploču za kućište. I procesor ovde namontiramo na matičnu ploču. Meni to... Jako smiješno zvuči. Brate, nekako stvarno ne zna, ne bi to dirao ono metlom, razumiješ. Dragi Anti Svetlosti, ja se trudim svim snagama, ali ne vredi, jednostavno ne vredi. Čak neće da sharinguje svoje znanje. Jednostavno ne želi. Ja sam u masonima. Dobro, suštenje u memoriju, ako bi gurao ovde, ono... Pa dobro, ajde, recimo, ono realnija slika. Recimo da imaš komp i da ti je spor komp i neko ti kaže, treba kupiš više memorije. Ti onda kupiš memoriju i gurneš pored ove. Znači ima još tri mesta. Či imaš ove slota. Gurneš još. Eto, recimo, to je nešto realno što neko može da uredi. Ono da kupi memoriju pa da doda. Znači, to je za mene. Pa recimo. A dobro, mene baš briga kad imam tebe. Znači, zašafili smo matičnu ploču. Stavili smo, a prvo smo stavili procesor i memoriju na nju, onda smo je zašrafili. I šta sad radiš? Pa ja ću ovdje zašrafio. Ima ovdje još jedan šraf kojem nemam pojma kako ću da priđem, ali priđit ću. A ovo što si mi je objasnio, ovo lock open, šta je to? To je kad instaliraš ovaj CD. Dobro. Ili DVD čitač ili Blu-ray, šta je. Aha, ono rezačitač. Gureš ovdje unutra, prvo ovo unlockuješ i gureš unutra. E sve, pošto jo, to može... Što to lako onda. To bi moglo slobodno da šeta levo desno, ako ne da, gurneš. Da. Ali pošto ga sa ovim zaključaš, to poklopi, ovdje ima ove kapirin, rupice kapirin. I onda ne. A šta si ovi silni kablovi, majko mi, gdje to sve ide? To ćemo još da vidimo. Vidim. Ča. Lo ča ča ča. Lo ča ča ča. Lo ča ča ča. Ove rupe ovdje postoje da bi se ovi razni kablovi prevukli ovako i onda podesili gde treba da izađu tipa, recimo ovo mi je USB, čem ga ovdje dole. Aha, znači da se ne skuplja, jel? Da ne bi kablovi išli po USB, po ovom ventilatoru od procesora i tako. Da. Viš kako ima ovih rupica, jedna je zatvorena. E, isto tako ovdje fali jedna. I onda to znači možeš samo na taj jedan način da nagloviš. Apollo, lo ča ča ča. Apollo, lo ča ča ča. Le ča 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 d'origine cubaine est un mambo que l'on joue sur un rythme lent. Nous commençons par l'étude du pas de base. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient. Le va-et-vient. Le va-et-vient.
Pozdravljam sve vas koji volite svoj kompjuter kao ovaj sebe. I ovaj, znači, pratite nas na YouTube, gledajte moje videe, dođite na sajt, dođite na naš forum radnika svetlosti, pratite nas na Twitteru, na Google Plusu i na Faceu. Ćao! Apprenons le cha-cha-cha.